mi ovo? Ovo je, nekoga zove bećarac, neko sataraš. Aha, i to ste uspeli da spakujete u teglu? To, sve u teglama. Pa to su u stvari zimski ručak, jel da? Tako je, samo zagrijate ga i razbijete jaje. Ima 8 kila mesa i oko 6 kila luka. 6 kila. Ostalo ide... Ko je iseckao 6 kila luka? On i on. Na kockice ili na listiće? Na listiće, na mesec. S obzirom na ponudu gastronomsku na ovom festivalu, šta vi kažete? Najbitnije naći meru, ali to i najteže. Ovo druženje, ovako okupljanje, koliko vas zbližava, šta kažete? Šta vam... Mi smo uvek svi zajedno, ali većinom se družimo i bez imnice ovako uz kotličice. I bez imnice, svi snimaju. Pa snimi, Srki, molim se, vidi ovo. Možemo da dobijemo i vaše snimke. Kako? Agro.